Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen na Top televiziji. Moje ime je Sloba Stefanović, a danas u emisiji Mr. Kitchen pričamo o Rumuniji, rumunskim običajima i rumunskoj hrani. Ja imam danas zaista veliku, veliku čast da ugostim ambasadorku Rumunije u Srbiji, gospođu Oanu Kristinu Popu. Dobar dan, Kristina, poštovanje. Dobar dan, Slobo. Veliko mi je zadovoljstvo što ste u mojoj emisiji. Hvala vam. Recite mi, vi ste ambasador u Srbiji već nekih godinu i po dana, ali pre toga ste bili i ambasador u Hrvatskoj. Tako da, u principu, vi poznajete ovaj region. Kako ste se navikli na ovaj region? To jest na Srbiju, generalno. Ja radila sam u ovom regionu od 2003. Bila sam u Hrvatska dva puta, jedan put kao zamenika šefa misija i jedan put kao ambasador. Ali radila sam na taj regije isto kao profesor u univerzitet u moj grad, Kluž. I od 2016 ja sam ambasador u Srbiju. Bila sam puno puta u Srbiju i prije. Ja znam Srbija, mislim, dobro. Kako vam se sviđa Srbija? Kako vam se sviđa kod nas? Puno, to je puno slično Rumunija. Moja mama je iz Temešvara, onda ja kad bila sam mala, ja rastila sam kod moja baka ovdje u Temešvar. Onda mi smo gledali Jugoslav, televizije i sve toga. Vi pričate srpski stvarno fantastično. Ja znam da se vi malo mrštite kad kažem da pričate, ali zaista pričate fenomenalno. I svaka čast na tome. Ja znam da ste sportista, da igrate tenis, da se bavite prosto sportskim načinom života. Što se prosto da i videti po vama? Ja mislim da je zdravlje najvažno prije sve drugo. Zato što ako nisi zdrav, ne možeš da radiš ništa. I ja moram da budem zdrava za mene prvi, za moj sin i za moj poslu. I ja igram tenis dva puta nedeljom i idem u pilates dva puta nedeljom. Svaka čast. Evo sad za jednog sportistu, kakva ste vi, ja sam pripremio danas, pripremit ću vam čokoladni proteinski smuti. Nadam se da nemate ništa protiv. Ne. Dobro, namirnice gledamo upravo sada na ekranu. Vidjeli ste namirnice, evo ovako, ne znam šta vi jedete za doručak, ali recimo meni je ovsene pahuljice su mi zaista musli. Ovsene pahuljice jedem u doručak, ovsene pahuljice. Grčki jogurt može? Mogu grčki jogurt više nego grčki jogurt kiselo mleko. Banane, taj dan kad imam trening, tenis, uvek. Radi energije, radi... Da. Ja ne popim mleko, ok, danas popim mleko, ali... Nećemo vas terati. Ja popim bademovim mlekom ili kokosnim mlekom, zato što ja izgledim hrono dijetu. I na hrono dijetu mleko... Nije baš preporučljivo. Da, nije zabranjeno, ali bolje bez. Ja cimet puno. Cimet, da. Jer on snižava u stvari glikemijski indeks namirnice i onda kad preterate recimo sa nečim slatkim, samo pojedete malo cimeta i bude odmah sve bolje. I kokosni šećer i proteinski prah isto ponekad ja stavim u smoothie. Znači nemate nikakav problem sa proteinskim prahom kao što neki ljudi koji ne znaju tome imaju? Pa ne, ja ne popim puno i naravno ne svaki dan, ali kad treba mi malo više energiju, kad imam puno poslu, imam puno posjeta ovdje u Srbiji, iz Rumunija i onda ponekad radim dva dana non stop. I onda vam treba prosto mali boost. Onda treba nešto malo energija i nema ništa. Evo ja ću sada da uključim moj super senkor aparat. I čokoladni proteinski smuti je evo već gotov. Ništa lakše, ništa brže. Mislim da će vam se svideti, jer ne znam ko ne voli čokoladu, ja je zaista obožavam. A ovo je jedna zdrava varijanta čokolade. Hoćete da vam stavim malo šlaga? Samo mrvicu. Samo mrvicu, tek toliko da zamiriše. Evo ovako. I to je to. Evo, izvolite, piće. Dobrodošli u Mr. Kitchen. Hvala ponovo. Hvala vama. Odlično je ovdje kod vama. Ja mislim da je super. Je, super, nije slatko. Nije previše slatko. Nije previše slatko. Mislim da možemo da krenemo u kuhinju pa da pravimo neka super rumunska jela. Evo, izvolite.
I recite mi šta je u stvari prvo jelo koje ćemo praviti danas? To je padliđan salata, plavi padliđan salata. To je kao predelju, je hladno predelju. Jako zdravlje je, samo povrće. Meni se već to sviđa zato što ima puno povrća i zato što je zdravo. Da. A ja predlažem i namirnice da pogledamo upravo sada. Evo videli ste namirnice i šta je u stvari prvi korak koji treba da uradimo? Prvi treba da pečemo padliđani u reru. Rernu, bravo, rernu. Bravo. Ja sam shvatio da moramo 40 minuta, pola sata ili sat vreme treba da bude jako mekano da se učisti jako lakše posle. Aha. Onda ako treba sat vreme, sat vrema. Ja u principu stavim 180 stepeni. 180 na recimo sat vremena. Da, da. I zamotate ga ovako u principu tako, u aluminijumsku foliju. I možda, evo, izvolite, možete vi. Možda malo da... da se probuši čačkalica. Dobro. To je da bi u stvari toplota prodrla i da bi se moglo lakše, lepo posle očistiti. Evo, izvolite i vi jednu. A ja ću sada samo da donesem jednu viljuškicu ovako. I znači tako, ništa da, lakše, tako, samo da, bukvalno da. Ovako uradimo sa padliđanom. I kad se pusti i bude mekano, onda gotovo su. Dobro. Posle treba da se hladi, očisti se list. Da, tako je, kora patliđana. Da. I onda nam ostalo u stvari samo meso patliđana koje ide u nadev. Tako. Ovo sve stavljamo u rernu, 180 stepeni na recimo sat vremena. Da. Ok, dobro. Evo ovako, rerna je već zagrejana. To je to. A koliko sam ja shvatio, u stvari sada pravimo nadev kojim ćemo da nadevamo u stvari ove paradajze. Da, to je kao za dekoraciju. Ovo padliđan salat se jede za paradajzom. To je kao prolećne jela. Ali je lepše ako stavimo salatu unutra. A, dobro. Kao da bude kao dekorativno i da bude tako, kao lepo. Tako. Dobro. I onda predlažem da možemo da isečemo, jel tako, paradajz. Da, i tako, da krenemo da se očistimo. Da ga lepo dubimo. Evo, ja sam baš danas lični pomoćnik. Velika mi je čast. Znači, ovo samo treba da se izdubi kašikicom, jel tako? Da. Dobro. Kako uspevate, zaista ste veoma zaposlena žena koja zaista putuje svuda, kako uspevate i da kuvate i da izgledate fantastično ne i da se bavite puno, sportom? ja ne kuvam puno, ali kuvam u weekendom. Meni kuvanje je kao relax, nije kao, kao poslu. Onda ja ne kuvam puno, ali kad kuvam, meni sviđa da se relaksiram i da uživam u kuhinju. Ali na drugu stranu treba da budem jako dobro organizujem moj vreme. Ja znam svaki sat šta radim po dan. Znači... Ako ja počnem malo sport ujutro, neki dan u 8 do 9, posle idem na poslu, u weekend uvek idem sport i šetanje i onda držim uvek za weekend nekoliko sati za toga. I po weekend isto ja trudim se da se bavite sportom. Da budem za moj sin, da idemo negdje zajedno, da radimo nešto zajedno, da ne... ne radim ako ne treba. Imali ste prilike da ostanete i u Americi, tamo ste studirali koliko sam ja shvatio. Jesam. Studirali ste i u Francuskoj, je li tako? Nisam. Bila sam u Velika Britanija i u Americi. I imali ste nekako verovatno prilike i šanse da ostanete tamo, ali ste se ipak odlučili za naše prostore. Šta je to što vas veže zaista za... Pa to bio je kao, kak se zove, kao... circumstances. Aha, okolnosti. Da. Ja mislim da su sada naši paradajzići već spremni da pravimo u stvari nadev. Hvala lepo. Mislim da možemo da pravimo nadev od patliđana. A pošto smo mi već sve pripremili unapred, ja ću samo izvaditi patliđan koji je već gotov. Dobro. Evo.
Evo, gospođa Kristina, mi smo pripremili već patlidžan za vas. Tako da, koliko sam razumeo, sad sve u stvari ide samo u seckalicu, da se lepo sve isecka. Tradicionalno se isceka za veliki nož na drv, ali... Ali ovo je lakša varijanta, zar ne? Da, ovo baš lepo izgleda. Znači, vi volite povrće. Sad smo, kada smo pričali, rekli ste, jao, pa nismo ništa uradili sa mesom. Pa ne, da, rumunska kuisin ima puno meso, kao tu u Srbiji, mi smo u Balkanati, kao mi. Ima puno sve vrste meso. Imamo puno svinjski meso, imamo junjetina, imamo janjetinu. Za Uskrs mi jedemo janjetinu, naravno. Ovdje stavljamo, izvinite, ulje, je li tako? Može malo, da. Malo ulje, da bi moglo. I poslije ponovo, malo po malo. Dobro, i sad malo soli, je li tako? I malo bibera stavljamo sve unutra. I ovo će biti naš nadev. Ali danas kuvamo bez meso. Danas, nažalost, bez mesa. Na moju veliku žalost. A verujem da i vi, pošto ste sportista, vi koristite prilično proteine, zar ne? Ja, ali ja ne jedem puno meso. Ja jedem puno ribu i čureća i piletinu. Aha, sve to što je malo lakše. Da. Meljemo. Kao pašteta. Kako vam sviđa? Može i veliki komadice ili može kao mus? Meni sviđa kao mus, zato što se namazi na crnim hleb. Je odlično. Ali ja mislim da ćete biti zadovoljni. Super, super izgleda. Ovo super izgleda. E, sada ovo stavljamo u pojedinačne stvari. Možemo još malo ulje treba. Još malo ulja. Da malo se... Da malo dobije lepšu teksturu. Da bi kao pjenu malo. E, tako. I hoćete sa kašikicom da promešamo. Da bude... U, ovo je odlično. Ovo je već odlično. I sada, u stvari, ovaj plavi patlidžan mešamo sa... Možemo da mešamo za... Onda prvi ukus je limun sok. Dobro. I malo luk. Može crni luk ili crveno luk. Crveno luk, ovo luk. Ili može i mladi luk. A druga dva ukusa su u stvari humus i... Ne, drugi je humus, to je kao novo. To je novo malo, to nije tradicionalno. Malo egzotičnije. Da, i majonez ide zajedno s belim lukom. Dobro, ja mislim da možemo da stavimo u humus prvo. Pa može. Može, jel da? Može. Jel može ovako? Može više, više. Više, jel te? Može još malo. Može još. Evo, a ja ću vas zamoliti ako možete sa viljuškom. Je li ovdje previše majoneza možda? Ne, je malo previše sada, ali nema veze. Ali je u redu. I u kraju stavi beli luk. Seckani beli luk. Seckani, jako. Treba da se ne vidi. Samo da se seču. Dobro. Dobro. Evo, ovo je druga trećina. I sad ćemo lagano da na brzinu u stvari nasjeckamo beli luk. Pretpostavljam da ga ne treba puno da ne preovlada ukus i miris belog luka, nego prosto da tu služi kao aroma. Kao aroma, da. Ako treba još sol i papar, može da stavi posle. Da, to je prosto posle sve po ukusu. Samo izvolite. A ja ću na brzinu da nasjeckam ovaj beli luk. Evo, ja mislim da je ovo sasvim... Dovoljno sitno iseckano da uđe u... Pardon. Evo, izvolite. A kao treću varijantu u ovo sve stavljamo, znači sada... Samo crni luk. Samo crni luk. I sok od limun. I to je najtradicionalna varijanta. Mislim da će biti dovoljno, recimo... Jedna trećina ovog crnog luka, da ne preterujemo, zar ne? Da, ne bude previše, da. Da ne bude previše. Evo, još malo crnog luka i pola limuna. Odlično. Ovako. Ovo sve već fantastično miriše. Ja ću sada sve ovo samo da uradim lakšu varijantu i da izmutim još jednom, zar ne? Olakšam se mi stvari. Možemo poslije stavimo još malo maslinovo ulje. Aha, dobro. Evo ovako. Mislim da je sad vreme došlo da serviramo to, je li tako? Na vaš način, jeste to vi smislili ili je to opet neki tradicionalni način? Ne, ne, to je tradicija da se stavi u... Zato što sve ovo se jede za paradajzom i to je kao više elegantno kad se stavi unutra. Da, evo ja ću vas zamoliti da ako možete da punite, a ja ću da punim sa ovim tradicionalnim, nekako me on najviše zanima. Šta je u stvari najtradicionalnije rumunsko jelo? Pa mi imamo sarme, kao i mi. Kao cijeli rege ovde. Dobro. Mi jedemo sarme za polentom.
i sarme su manje nego ovde. I imamo nešto slično ćevapi. Aha, pa znači svi smo, mi smo prosto uzimali jedni od drugih, više se ne zna koje je čije jelo, ali to su dobra, draga, stara jela. Evo ovako, ovo je sad kraj prvog jela, završetak prvog jela, a sad pravimo palentu. Yes. Super, vidimo namirnice upravo sada. Gospođa ambasadorka Rumunije u Srbiji, gospođa Kristina, danas pravi palentu sa sirom i pavlakom. Mislim da je prvi korak ovako da zagrejemo, jel tako, vodu i da stavimo palentu unutra. Stavimo malo po malo polentu i mešamo non stop. Dobro. Evo ga. Znači nije bitno da ovo ne sme voda da ključa, jel tako? Da. Nego treba onako da bude tek vruća, tek toliko da krene da se kuva. Palenta se kuva brzo, za neka 2-3 minute, ali tako ne treba duže. 15. Onda treba da ne bude voda, da ne bude jako vrelo od početak, da se greja. Da se lepo polako greje. U stvari, ovo je jedno super brzo jelo, a prilično je onako tradicionalno. I ja mislim da je palenta sada već gotova. Da, može da bude mekana ili može da bude tvrda, kako hoćemo, ali sad mislim da je gotovo i može da stavimo da se hladi. Znači stavljamo da se hladi, možemo u ovaj pleh koji je već podmazan. Evo, ja ću staviti sve ovo. A dok se naša palenta hladi, ja predlažem da pogledamo i rubriku Da li ste znali? Pa evo, naša palenta se u principu ohladila i sad je preostalo, jel tako, da narežemo sir. Tako je. To je ovčji sir, da. Ovčji sir. I ovo kasnije ide u rernu da se samo malo zapeče, jel tako, sir? Da, samo malo. Može tako, ako palenta je jako vrela, može da se stavi hladna. Ali sad je hladna palenta, onda bolje da stavimo da se greje u rernu i malo sira da se... I ovo je, znači, ne treba ništa više sem ovog, onako najtradicionalniji mogući način. Tako. Šta su još jela koja spremate, a koja volite? A da su onako tipično rumunska? Da, pa mi imamo svinjski belog meso se zove. Dobro, svinjsko meso, dobro. Da, male kockice i to isto može da se jede zajedno sa palentom. To je kao između supu i ne znam kako se zove, stu. Aha, dobro, da, razumem. I onda to se stavi na palentom i se jede zajedno tako. To je svinjski meso za neki povrćem, za lukom. Recite mi, ovo sada ide u rernu, na koliko? Da, pa samo malo da se greje. Samo malo, znači nekih 180 stepeni na nekih 5 minuta, čisto da se... 5, 10 maksimum. 5 minuta da se ovo sad već lepo otopi. A sad znam da ste nam pripremili nešto slatko. Je. E, šta je u pitanju? Pa to se zove papanaš na rumunskom jeziku. Papanaš. Papanaš. To su kao krofne za slatkim sirom. I može da se jedu za šumske voće marmeladom, za strane, ili može da se jede samo za slatkam pavlaka. Već mi se sviđa. Namirnice vidite upravo sada. Papanaš, krofne sa slatkim sirom. Koliko sam razumeo, ide naravno slatki sir, ubacujemo ga ovde u... Sveži kraljiv sir. Sveži kraljiv sir, koji mešamo u stvari sa vanilin šećerom. Vanilin šećerom, sodom bikarbonom. Sodom bikarbonom. I dve jaje. I stavljamo dva jajeta unutra. I može i malo korom od limona, mogu ja ovde... E, super, hvala vam. E, a dok vi to radite, ja znači polako stavljam, prvo ćemo malo ovo da umešamo, je li tako? Da, to treba dobro da umešamo i kad to je sve umešano, onda stavimo brašno malo po malo. Dobro, ali ovo se u principu prilično lako meša. Evo, mislim da je ovo sad već dobro umešano, da možemo polako da stavljamo i brašno unutra. I malo, samo malo ovako limuna. Korice limuna. Koja će dati aromu i svežinu.
I ovo u principu se sad peče, jel tako, na... Da, ovo mora da se odmori 10 minuta i poslije radimo kao male da se kuglice. Prave kuglice. Da, eto. Da. E, kad sam već sve ovako umutio sad sve ovom drvenom varijačom, ja mislim da je pravo vreme to ide i u blenderu, to ide i u... Može. Sa onim nastavkom koji je kao za pravljenje u stvari brašna. Da, e, tako. Ali ovo je prilično tačan recept, koliko sam shvatio. Dakle, ovo će se baš onako lepo... To je pravi rumunski recept. Pravi rumunski recept. Znači, i vi jedete krofne kao što i mi jedemo. Ja se sećam da je meni moja baka spremala svaki dan krofne i imao sam 30 kila više nego sad imam. Pa sam malo prestao umeđu vremenu, ali dobro. E pa ovo je već praktično umućeno, to jest umešeno. Da, tako treba da izgleda. I to je to. I da se ne lepi, možeš da stavimo malo u brašnu. Kad radimo recimo 10 kuglice, stavimo u brašnu i poslije... Ali ovo super izgleda. Odlično. Stvarno super izgleda. I znači, koliko sam shvatio, sada pravimo kuglice i pravimo jednu veću krofnu tako što ćemo je malo ispljeskati. Ok, to je jako velika, dobro. Može, pa šta. Ješni smo. Znači, može ovako, jel te? I stavljamo sada u vrelo ulje. Dobro. Super. Nakon toga pravimo i male kuglice, je li tako? Tako. Koje će ići preko svega ovoga. Da, ali posle. Ove se peče posebno i kad su gotove, onda se stavi ova velika i na taj mala i poslije marmeladom. I onda stavljamo sve u stvari nadeve koji će ići na krofne i na sve ostalo. Opa, super. Mislim da će nam malo više vremena trebati za sve ovo, a ja predlažem mojim gledalcima da pogledaju i današnji savjet dana. Kako da očistite vašu mikrotalasnu pećnicu lako i bezbedno? Ono što vam treba jeste široka i plitka posuda sa dve čaše vode. Sipate pola limuna unutra, to je sok od pola limuna. Zatim, uključite mikrotalasnu pećnicu na 2 minuta. I kada se završi ovaj proces, samo uzmite vlažnu krpu i pređite preko unutrašnjosti pećnice i ona će blistati. Ja mislim da smo mi danas napravili zaista sjajne stvari. Ja vam se zahvaljujem što ste me naučili uopšte da pravim ova fenomenalna rumunska jela. Recite mi, znam da organizujete bazar već drugu godinu za redom i to je jedan prolećni bazar gde u stvari promovišete rumunsku kulturu, rumunske običaje, rumunsku hranu. Pa mi u Srbiji imamo rumunsku maninu, u Vojvodinu i u istočnu Srbiju i prošle godine bio uskršni bazar i ovo godine prolećni bazar. Imamo 6 udruženja. Udruženje. I mi promoviramo rumunske prirodne proizvode, malo keksiće, kuhinja, torte i to. I isto ručni radovi. Rade, tako. I pretpostavljam da će tamo biti rumunskih nacionalnih pića, dobre rakije, dobre glina. Da, mi imamo 3 firme. Ko donesi rumunske piće kao rakija i vino, naravno, i pivo. Ja mislim da kultura je najbolje sredstvo da dođete do ljudi. A ja mislim da je najbolje sredstvo da mi sad krenemo da jedemo. Da mi vidimo kako je to sve ispalo. Zaista fantastično izgleda. Od čega ćemo prvo da krenemo? Pa to je za lukom i limun. To je najtradicionalna... Ja ću tradicionalnu varijantu. Dopustit ćete mi, pošto vi znate kakav je ovo ukus, ja ću sve da uzmem. I meni sviđa najbolje da belim lukom i majonez. Da vidimo kako je ispalo. Tačno za ovo vreme. Proletnje, lepo osvežavajuće. I to je najbolje za crnim hlebom.
Sa crnim hlebom. Da namažemo na hleb. Da namažemo na crnim hleb, da. Ja vam se zaista mnogo zahvaljujem što ste bili moja gošća. Bilo mi je izrazito zadovoljstvo ugostiti. Hvala vam, najlepša. Hvala vam puno još jednom i vidimo se neki drugi put. Vidimo se, hvala. A mi se vidimo već sljedeći put u emisiji Mr. Kitchen. Uživite i prijatno. Kada sam se konsultovao sa ljudima iz blogosfere, koga bih mogao da dovedem danas u današnju emisiju i ko je to dobar bloger, svi su mi listom rekli. Maja Babić, Provereni recepti. Maja Babić, danas kod mene u emisiji Mr. Kitchen. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našli.